Pozdrav svima ljudi, vaši u najsprijeg su videa u daši klipu. Otvaramo jednu Brawl Stars kutiju u stvarnom životu. O da, o da, u stvarnom životu, gledajte vi to. Gledajte vi tu kutiju, to je gospodin Colt. Dobio sam Brawl Stars kutiju, verovali ne, ne verovali li da. Moj odnos sa Supercellom je bio nepostojeći, dugo, dugo godina. I onda kad su me napokon skontali, upali smo u probleme. Ja sam dva puta nešto zgrešio, oni su se jako naljutili na to, jedno su mi oprostili i drugo su mi do duše oprostili, ali nekako sam na dnu, pri dnu lestvice i nikad nisam očekivao da ću nešto dobiti od njih, nikad nisam očekivao da će me nešto primetiti, niti da će me nešto nagraditi, spomenuti ili bilo šta drugo i s tim sam se pomirio i to mi je skroz okej. Međutim, evo danas, izgleda su me se setili, izgleda su teli da mi se zahvali, da mi iznenade ili nešto da urade za mene, poslali su mi paket, znači Supercell je firma koja pravi Brawl Stars, oni stoje iza igara Heyday, Clash Royale, Clan Wars, Clash of Clans, eto, Clash of Clans, zabavi mi mozak, Brawl Stars i Boom Beach, Boom Beach logo, evo ga ovde, Boom Beach, i poslali su mi ovu nevratnu kutiju, To the Victor, Go the Spoils, ili ti Viktoru, Viktoru, ne idu Viktoru, nego pobedniku nagrade, tu je ovaj Barbar, tu je njihov logo Supercell, s ove strane, kao što već videli, Colt, piše TNT, ja sam mislio šalju mi neki dinamit, nisam još otvorio, možda će me dignu u vazduh, ovde imao neku kokoš, i ovde ponovo te logiće, ovo smo videli, odole, oho, ko je ovo, šta je ovo? Jel prepoznaje neko ovu, ovo je vjerojatno iz Clash of Clans, ja ne znam ko je ta. Tako da ćemo sad otvoriti ovu kutiju i vidjeti šta se to unutra nalazi. Mogu da dobijem neke brolere, mogu da dobijem neke vjerojatno zlatnike i tako nešto. Znači ovo je kao, pa bukvalno otvaranje Brawl Stars kutije u stvarnom životu. Ja mislim da se unutra nalaze samo Brawl Stars stvari, da mi nisu poslali sve igre, nego samo tu koja mi je kao glavna koju igram. Tako da ljudi moji, ajde da otvorimo ovu kutiju da vidimo šta je unutra, šta su mi to poslali, šta su setili po zvuku. Nema puno stvari unutra, kutija je većinom prazna i sve je jako lagano. Tako da sad ćemo da vidimo šta se tu nalazi. Da gaming traje duže i udobnost bude bolja, tu je Supreme Nexus termošolja! Poručite u shopu, samo 650 dinara. Evo sada malo možete vidjeti bolje ovaj kutiju, recimo kad uporedite sa mnom ovim figuricom i sa šoljom, onako dosta je velika, ali opet nije nešto preterano, nije ogromna. Samo da vidimo sa koje strane se otvara, ni sa ove, ni sa ove, možda sa ove. Ne, ni sa ove, ni sa ove, ne, mora ovo nekako da se ili pokida ili zvuče, tako da ću probati sad nešto radikalno. Ja ne znam kako su napravili ovu kutiju, ali ovo ne može da se otvori. Znači, ni sa jedne strane s koje sam pokušao, jedino možda od dole, aha, otvarali su u pošti pa su ovo zalepili, mora da je ovo, čekaj. Okej, provalio sam, izlačimo, op, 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 Supercell, njihov logo ponovo Supercell, ovo ćemo ovako, opa! Hope your name is Victor. Ne, ne zovem se Victor, ja nisam taj. Sad verovatno ću da virnem u kutiju. A ovi na carini su ovo sve iskidali, izrokali, uništavali. Tako da ne liči ni našta, naravno ovo su pokidali. Ovo je trebao da je lepo zapakovano. Su oni ovo iskidali. I unutra se nalazi vrećica i neke stvari koje su poispadale. Ajde, sve ću lepo da iznesem i stavim ovde pored. Ako budem imao mesta. Jako je ogromno sve, sve su mi izdroljali, izvadili, otvarali, ima to nešto, uhuhu, ima ovo nešto, ima ovo nešto, i to je to, kutija prazna, nju ćemo da sklonimo kako bi imali više prostora za otvaranje, znači ovo ćemo isto da bacimo dole, ovo je neki papir, ima neke sličice po sebi, to nije bitno, ajde imamo prva stvar. Prva stvar je showdown glava, ovo pretpostavljam da je neki privezak, ne vidim da negdje ima da se otvori ili tako nešto, tako da im da je ovo privezak za ključeve kao ili za ranac. Mislim da bi za ključeve ogroman, ne bi možda stati i stane u džep, ali mislim da je kao privezak za ranac super recimo. Tako da mislim da je ovo lepo onako privezak za ranac da nagakačiš, skroz cool, skroz lepo, fino, lep je materijal, sviđa mi se, nije nešto mnogo veliko, je recimo moja ruka, tako da okej. Onda sam dobio ovo, ovo možda bude bilo šta. Možda je lopta ili isto neki kao privezak, plišana igračkica. Ovaj mi se ne sviđa, ova lopta, ovo mi se sviđa, ovo je baš lepo. Onda dobio sam Brawl Stars Chibi Life piše. I sad su to verovatno neki stikeri. Da, da, stikeri, znači puno stikera. Ajde, otvorit ćemo sve stikere da vidimo. Otvoreno, ajde idemo redom. Imamo Karla, imamo Mortisa, imamo, i su ovde svi broleri, Leona, imamo
mog omiljenog krova. Imamo Piper. Bravo. Spike, jel znate da navedete sve, a? Imamo Franka. Bravo. Imamo Bula. Evo ga Bul. Imamo Taru. Evo i Tarica. I Bul. Colt, u Colt je baš cool. Colt je baš dobar. Dobro, imamo Pitu i Medveda. Evo ih. Imamo Dino Majka. Evo ga. Imamo Jesse. Pomeri se Jesse. Neko je još ispao. Shelly. Evo je Shelly. Imamo izgleda sve. Jean. Pam. Ovo ćemo staviti kod Jesse. Penny. Poco. O, majko, šta ih je? Evo ga. Brock. Iju, druže, svakog imam brolera. Znači, sve jednog brolera imam. Stani, stani. Barley. Dobro. Daryl. El Primo. Rico. Au. Ko je još ostao? Ostao je još Bu. Evo ga. Bu, Brock. Jo, baš lepo izgledaju. Odlični su. Evo, sve sam ih lepo poredao. Pogledajte kako lepo izgleda. Prelepo, prelepo. Odlični su. Baš se sviđaju. Nema više nikog u kesi. To je to. Jako je lepo. Ovo mi se baš sviđa. Ovo mi je prelepo. Znači, izlepit ću ih negde. Možda budem ukrasio neku sobu, nešto. Kao, naprim, dečiju ili tako nešto. Da vidimo ovo. Šta piše ovde? Limited edition pin collection. Super sell. I ovde oči ove. Ajde, ima što tu ima. Kako se otvara? Op, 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 op. Ovako. Ili ovako možda. Aha, ovako. Dobro. I sad imamo Brawl Stars ličica. Brawl Stars neka pena. Otvorimo penu. Ja, ladno! Ladno sam dobio pinove u stvarnom životu. Isto ima pinovi. Tu. I ovo zabodeno. I, znači imam Broka, Barlija, Colta, Pitu i Bula. Nisam siguran kako ovo možeš tako da upotrebiš, ali je fina stvar. Mislim, ono, baš pravo pin pakovanje su ljudi napravili, što je ekstra. Ostala mi je još ova torba i u torbi se nalazi nešto, neko, nešto neko. I to izgleda neki brawler. Izgleda smo dobili nekog brawlera. To je niko drugi, no legendarni Spike. Dobio sam Spike plišanu igračku. Boga mi jako lepo izgleda. Lepi materijal, lepi kvalitet unutra. Kao da ima nešto tvrdo, neka lopta ili tako nešto. Može se stiska, ne znam, ili ispušta neki zvuk. Stisam ga, ali nema ništa, ne svira. Buđa ima ovako neku sličnu patku i patka svira. Evo ga Spajkić, baš lepo izgleda. Baš je veliki, baš je fin, mekan, plišnav je sav. Jako su lepo napravili, iskreno, cool je. Baš mi se sviđa. Ja bih volio da ima neko kod nas da pravi ove plišane igračke, da mogu ja da napravim buđu plišanu igračku. To bi bilo baš top. Ako neko zna nekog da pravi plišane igračke, javite se. I, ili ima još nešto u ovoj torbi? Torbo, torbo, ima li još nešto? Nema torba, je u stvari, koliko sam ja shvatio, Brawl Stars, ne piše, šta piše? Super Cell ovde piše, dobro, a s druge strane, ali ima nešto? Nema ništa. Iskreno, Essence Supreme Nexus torba za školu je mnogo bolja, ona što dođe u školskom priboru, svetli u mraku i materijali neko. Ovo je, sad se neki pogužva, iskloni se, imaju etiketu i to je to. I eto, pa to je to. Znači, ovo su od pinova, ovo ću vratiti unutra, ovo je vjerojatno kesa od toga. I evo, bukvalno ovde možete sad vidjeti sve šta sam dobio. Evo, to je to. To je sve, ljudi moji, što sam dobio. Ima i ova igračka Supreme Nexus tamo iza ovog mog čaja. Da. Ali, ovo sam dobio od Supercella i Brawl Starsa. Kako vam se sviđa? Da li bi volili da imate nešto od ovoga? Ocenite ocenom 1 do 10 i pišite šta vam se najviše sviđa. Meni se najviše sviđaju ove, ovi stikeri. Jako je dobro, stiker pakovanje je top, super je i ovo mi se iskreno sviđa. Ovo je kao privezak za ranac, ovo mi je baš baš lepo. Možda posluži kao privezak ovako za ključeve, ali mislim da je jako veliko, isprljalo bi se. Ali privezak za ranac mislim da bi ok. Ova lopta mi je, ništa mi se ne sviđa nešto posebno. A ovo je gem u stvari, ja sam glup. Ovo je iz Gem Graba onaj gem. Eto, i to sam vam provalio. Znači iz Gem i Spike mi se sviđa, Spike je ono cool, fin je, lepo izgleda. Ima i pantalonice, više, ne znam, možda ga skinemo, će ispasti nešto, valjda neće. Tako da, ljudi, to je to, eto, ovo sam dobio u paketu od Supercella. Brawl Stars, ocenite ocenom 1 do 10, sve svetliji kao i moja tastatura. Sve sija, sve se presijava. Eno je tamo iza i Supreme Nexus termošolja, nešto mi se prevrnula. Sad kad sam rasklenio 100 da mogu da stavim stvari, gurno sam je tamo iza pa se malo krenula. Tako da, eto, to je to, pišite u komentarima kako vam se sviđa. Da li vam se sviđa, da li vam se ne sviđa, evo čisto da vidite nas pro moje glave koliko je ovo, znači ono, nije nešto mnogo veliko,
ali opet lepo. Kažem vam, više je za ranac. Spike je do duše dosta veliki, evo viš kad uzmem njega, skoro kao moja glava. Tako da su njega ono baš fino napravili, odličan ispao. I evo, pim pakovanje. I to je to, torba. Tako da ono, lepe su nagrade, hvala puno Supercellu i Brawl Starsu što su mi ovo poslali. Baš onako lep gest od njih, mnogo mi hvala, jako sam srećan što sam ovo dobio, baš mi se sviđa. Pogotovo što će ove nalepnice izlepiti negde po zidu ili tako nešto, mislim da će biti baš super. Tako da hvala puno na ovom paketiću, iskreno se nisam nadao, mislio sam 100% to nikad neću dobiti, ali eto, oni su pokazali da su super ljudi i da praštaju. I jako mi je drago što su to učinili, tako da hvala im puno. Vi, da li bi volio da dobijete nešto od ovoga, ja verujem da ovo imaju u onom Supercellovom shopu. Pa eto, možete nešto i pogledati. Toliko za ovo javljanje. Da li vam se svidjela kutija Brawl Stars u stvarnom životu? Ako vam se svidjela, lupite like. Ako nije, lupite dislike. Slobodno, ne morate se libiti. Ako vam se ne sviđa, lupite dislike. Hvala vam puno nekog sljedećeg klipa. Lupite like, lupite subscribe i stiže live vrlo brzo posle ovog videa gdje ćemo igrati Brawl Stars. Dižemo Amber na hiljadu trofeja. Zaprati na trovu, nemoj da propastiš. Ćao! Mnogo je teško dobiti SM proizvode van Srbije. Ali tome je sada kraj, naručite SM proizvodi u specijalnom shopu za zemlje EU. Stojeva ono majica, Supreme Nexus Duxevi, poruči odmah!